Strašno, Ivana Šopić i Jelena Pešić su imale žestoku raspravu za crnim stolom koja se nastavila i u spavonici. Jelena Pešić se ne ljutila ni Ivanu Šopić koja važi za njenu drugaricu jer je izjavila da joj se sviđa Vladimir Tomović. Njih dve su se raspravljale u sobi gde Ivana nije mogla da veruje kako Jelena ne želi da negira i poriče neke stvari za crnim stolom kada je drugi napadio. Zasmetalo joj je što nije iskoristila pravu reč za nju i Tomovića. Jelena je tada rekla da ona ne želi da se svađa i da je jednostavno lakše da tako pusti kao što ne želi da nastavlja ovu njihovu raspravu. Ipak Ivana je bila uporna i nastavila priču, pa joj je i zamjerila što je rekla: ljudi mi dolaze i pričaju mi da mi nisi prijatelj, a kada je trebalo da kaže ko su ti ljudi, to nije htela da uradi. U jednom momentu su se zadrugari pobunili što njih dve još uvijek pričaju, s obzirom na to da je veoma kasno i vrijeme za spavanje, pa su im rekla da idu na spavanje, ali su oni još malo vodile raspravu. Najveći problem je što jedni druga dozvoljavaju da budu u prisustvu onih koji pričaju loše. Umešao se niko drugi do Vladimir Tomović.